Dame i gospodo, dobrodošli u novi poslovni internet. I ovaj, kao i ceo prethodni serijal, realizujemo sa našim poslovnim partnerom VG Blue Company, preduzeće iz Subotice, koje se bavi poslovnim treninzima i edukacijom. Ja sam Mika Grunčić, vlasnik, poslovni trener, edukator. Dobar dan, dobrodošli. Hvala lijepo, bolje vas našla. Mi smo u ovom novom serijalu posle stotke, a i one dve ne računamo, ovaj, to jest računamo, ali ajde, ovaj novi serijal. Bar ovih prvih 3-4 emisije posvetili pre svega, čini mi se, marketingu, jer neki prosto još uvek razmišljaju o marketingu samo kao trošku, a on je daleko od toga. Kažu, nužno zlo. Da. Bez njega se ne može, ali narad je, ništa ne bi plaćali za marketing, je to i samo trošak. Kad bi moglo. Kad bi moglo, ali ne može se. Znači, svi znamo da marketing je potreban i da, u stvari, sve dotle dok o njemu razmišljamo kao trošku, on će zaista tako i biti. Kada počinjemo da razmišljamo o njemu kao investicijom, koja se ulaže u naše klijente, u naše poslovanje, on će postati zaista investicijom koja će se višestruko vratiti. E sad, to je već naše mišljenje kako ćemo tome pristupiti, a u stvari naš zadatak je s ovim emisijama da privodimo gledaoce na to da u marketingu zaista razmišljaju kao nekoj strukturi preduzeća koja je važna, jako, jako važna, jer danas ćemo o tome baš pričati da je marketing u stvari sam DNK preduzeća koji prožima kompletno preduzeće, a znamo biološki šta znači DNK i šta može biti kada postoje anomalije. Pre 30, skoro 40 godina ovo me mene učio na fakultetu ekonomskom u Subotici profesor Stevo Vasiljev. Da, da. Znači, on je i mene je učio. Da, ništa se promenilo nije. Dakle, da. Marketing je sve. Od ideje osnova, do realizacije. Tako. I to je sad što ste rekli, pre 30 godina marketing je isto značio, znači to je osnova i vraćamo se. S tim što se tada tek, bar u Srbiji, o tome pričalo i počinjalo. Danas mislim da prosto bar većina to razume ovako kako da. Vi to kažete. I da se počinjemo sve više i više baviti šta u stvari u suštini to znači, zato što ako to stavimo na svoje mesto, onda mi ćemo rukovoditi sa jednim dobrim sistemom koji će znati tačno kako treba da funkcioniše na tržištu i reagovaće onako kako treba. Marketing obično, znači, kao što sam rekla, smatraju da je to trošak. E sad, to su ti ljudi, još malo gledaoce da zainteresuje, možda su se već sreli sa nekim, ako radi sa velikim kompanijama, sa multinacionalnim kompanijama, gde vi ste u kontaktu sa odeljenjem marketinga i to su ti ljudi kao zanovetaju, nije dobar logo, tu nešto tu smete staviti, tu ne smete, u ovoj formi smete ovo. Znači, to oni su neki znaju standardi, da budu, evo ja se u mom poslu srećen sa njima, oni znaju toliko da vode računa, toliko detalja da će u milimetrima, dakle, da li je ovde ili je milimetar u levo ili u desno. I to zna da iritira i nekada kad onako na prvu loptu reagujete, kažete pa da, ali da li je sad milimetar niže ili više, ali kad čovjek uzme u obzir sve o čemu se vodi računa, kad se određuje ta pozicija tog loga, onda zaista ima smisla. I mene to iritira, marketar sam, znači to zna da mi izbaci s taktama, daj ti tu jednu liniju, šta ti to smeta, ali ima to sve svoju vezu, zato što ljudski um pamti određene slike, milimetre, i cilj je marketinga, reklame i svega ostalog što je povezano sa marketingom, da automatski postanemo u prvoj poziciji u ljudskom umu, a to u stvari je cilj da uvek bude isto. Znači, uvek jedno te isto. Kao što kad znamo da vežbamo, kad uvek na isti način vežbamo, postići ćemo sve bolje i bolje. Automatizacija pokreta. Da. To je cilj marketinga. To je čisto bilo ovako da ko se sretne sa takvim ljudima, jeste da znaju da zanovetaju, ali to ima svoje smisao. I da to nije iživljavanje, nego zaista zasnovano na potpunom razumu i logici. I oni isto tako znaju da je potrebno razumeti strukturu celog preduzeća da bi taj marketing funkcionisao. Šta bi to značilo poznavati strukturu? Pa jeste da zna organizacionu strukturu, ko šta radi,
čiji, šta, koji je delokrug rada, opis posla, da se tačno zna svako svoje mesto, delegiranje, odgovornost, koji su ljudski potencijali koji će to sprovesti, koju ponudu proizvode imaju, da li planiraju neku inovaciju, troškove, prihode, koji je sistem prodaje, koja je podela odgovornosti šefova, zaposlenih. Sve to treba da poznaje marketing da bi moglo da funkcioniše. Znači, on nije samo odeljenje reklama i promocija, već mnogo, mnogo, mnogo šire. Ovo o čemu ste sada govorili, to mu dođe, možda i grubo reći, ali DNK preduzeća. Da, to je biološki, to bi značio DNK, da mi tačno poznajemo hromozome, jer ako negde nešto neštima i ima neka greška u hromozomima, onda će biti nekih anomalija i bit će nekih bolesti. Ili, ako evo, iz ovog ugla posmatramo zadatak i funkciju marketinga, možda se kaže s pravom onda da je njegova uloga i značaj možda i najznačajniji u preduzeću. Vrlo, vrlo odgovorno. I ovo zbog toga toliko naglašavam i kroz nekoliko emisije, možda unutar jedne emisije, da budemo svesni toga da ako se ovom pitanju ne posvetimo dovoljno, možemo da propustimo neke prilike u smislu mogućnosti napredovanja i razvoja ili nekih biznisa, samo zbog tog što smo marketing stavili negde sa strane, njegov značaj. U stvari, marketing je jako, jako važan za dugoročno planiranje. Znači, kada preduzeće želim dugoročno postaviti na jednom tržištu, šta želim da postignem za 10 godina, šta želim da postignem za 20 godina, onda marketing ima svoj smisao jer on će dati okvir. On će dati, u stvari, ja to zovem gorivo za motor, jer on će pokretati sve te strukture unutar jednog preduzeća. Ta strategija koja se planira potrebno da ima svoje korake, jer će on biti spoj između preduzeća i tržišta. On će biti taj koji će povezati komunikaciju i odnose sa klijentima, bit će izvor informacija, zato što ja treba da dobijem informacije sa tržišta, šta ja treba da menjam, kako da reagujem, koje su potrebe. Biće sredstvo uticaja, znači ja ću da utičem na to, mi smo prošli put pričali o liderstvu, biće to jedna određena forma upravljanja celog jednog sistema, jedan sistem funkcionisanja. I ovdje mi je jako, jako, izrazito jako važno da naglasim da kada se o marketingu priča, ne radi se o velikom preduzeću, ne radi se čak ni o samo srednjem preduzeću, ovo se identično odnosi na preduzetnika, na samostalnog zanatliju, samo u drugom nekom obliku, ali svi elementi su prisutni. Jer i zanatlija ima svoje klijente, možda sam radi, ali ima svoje klijente sa kojim treba da održava kontakt i to je deo marketinga. Ta marketing strategija o kojoj ste sada govorili, pretpostavljam da ima i svoja neka pravila koja su zajednička, bez obzira da li je u pitanju preduzetnik koji sam potpuno radi ili multinacionalna kompanija koja ima, ne znam, desetak. Principi su isti. Jeste. Principi su isti i marketing strategija se odnosi i na preduzeće koje ima jednog zaposlenog i na ono koje ima 1000 zaposlenih. Potpuno identični su principi, samo naravno organizacija je drugačija, zahtjeva drugačiji posao. Šta sadrži ta strategija? Treba da znamo koji su koraci kada planiramo marketing, to jest naše pozicioniranje na tržištu. Šta sadrže ti koraci? Šta sve treba da znamo i da pređemo kada te korake planiramo? Idealna prilika, kao što smo rekli pre tri emisije na prvoj u ovoj sezoni, jeste da je sada prilika od septembra do kraja novembra da analiziramo svoje preduzeće i da započnemo sljedeću poslovnu godinu da bi započeli od nove godine zaista pravilnu godinu. Da bismo bili spremni za nju. Da, znači sada je prilika da to uradimo, a ta strategija nam to omogućava. Zatim, koji su nivoi sprovođenja, na kom nivou, ko već ima više zaposlenih, zna da ima različite nivoje odgovornosti, upravljanja, kako ćemo to da sprovedemo. Marketing još nešto omogućava, o čemu jako retko pričamo, zato što smo mi u strogom nekom biznisu, da marketing nam omogućava viziju. Viziju
gde želimo da stignemo, gde vidimo sebe dugoročno, šta je ta slika koju bi volele da vidimo o sebi recimo za 10 godina. To marketing nam omogućava i daje nam, kao što sam rekla malo pre, gorivo da bi stigli do toga. Zatim kako da upotrebimo resurse, koje mere zaštite da uzmemo, koje pravila, koje metode rukovođenja sa ljudima, ljudske resurse. Znači sve je to pravila, sve su to pravila kako se gradi jedna strategija ili kako postavljam zdravi DNK svog preduzeća. Deluje na trenutak pomalo komplikovano. Ali uopšte nije. Ali u principu nije. Svi mi na neki način razmišljamo u tom pravcu, da. Mi koji smo u biznisu, ali jedino što možda nismo svesni, ne analiziramo to sa ovih aspekata i ne kažemo ajde sad da analiziram moju kompaniju ili moje preduzeće, svejedno, sa aspekta ljudskih resursa. Da li mi nešto nedostaje, da li nečega ima viška, šta, koja, specijalnost i tako dalje, nego blag, fali mi, ne znam, $500 i da. To je to. Ali to bi značilo prevodu to, ali ako to stavimo šablon u smislu da ako postoji šablon koji pratite, naravno vi od tog šablona možete otići malo levo, malo desno, pa malo nešto promeniti, ali ako postoji ideja vodilja, šta ja da pratim i šta treba da gledam, onda je mnogo jednostavnije. Da, ali mi ćemo ovih $500 primetiti kad nam zasvetli crvena lampica ili kad se, ajde, to i postajemo vatrogasci. Požar, je li? Postajemo vatrogasci. Ali da smo možda pre toga analizirali kadrovsku strukturu, onda bismo spremni dočekali to pitanje, ne bi izbio požar, jel? To hoću da kažem. Jeste. A u stvari smisao baš marketing strategije da celo preduzeće diše kao jedno telo. I da nema tih požara. I da nema tih požara ili se na vreme reaguje, pa požar će se možda pojaviti, ali dobro, će se moći odmah ugasiti. Neke stvari ne možemo mi da utičemo, dešavaju se zbog spoljnih faktora, da, ali bar na one koje se tiču nas, faktora. Da to izbacimo iz... Tako da kada dišemo kao jedno telo, od spremačice do glavnog direktora, onda ta marketing strategija dobro funkcioniše. To će biti jedna od tema foruma, je li tako? To će biti četvrta tema foruma, to je četvrta radionica marketing foruma. A primakli smo se forumu, dakle još mesec dana, da. Nepun mesec dana, ili kad budu gledali ovu reprizu, onda još manje od tih mesec dana znatno. Tako da, ajmo da progovorimo o ovoj četvrtoj temi. Četvrta tema će biti kako sastaviti funkcionalnu marketing strategiju ili zdravi DNK preduzeća sa kojim ćemo rukovoditi da li jednom godinom ili više godina. U tome će nas voditi Timea Gubaš. Ona je marketing strategista, znači ona je zaista ekspert u svojoj oblasti. Isto je to radila u Coca-Coli i u Legu. Trenutno radi u jednom turističkom projektu, to je sad je završao turistički projekat između Vojvodine i Mađarske, to je Srbije i Mađarske, i radi kao konsultant za mala srednja preduzeća. Zašto ovo tako naglašam? Zato što ona je puno, puno ovakvih marketing strategija razradila i bila učesnik u tome, poznaje znači, te korake i ona će voditi nas u tome kako razraditi za manja preduzeća, za srednja preduzeća, kako razmišljaju velike kompanije. Znači, na to ćemo moći ispratiti. A pošto ste rekli da se približavamo ovom forumu, ja u stvari sada pozivam gledaoce da ako još ne znaju šta je taj tačno forum, možda su se sad uključili, onda da iskoriste ovu priliku da odu na sajt na www.vegetrenzi.rs i da kliknu na sliku foruma koji će se odmah pojaviti na tom sajtu, da izaberu meni, pošto imamo i na mađarskom i na srpskom jeziku, i da pročitaju šta tačno sadrži forum, da li je to za njih. Mi smo pričali ovdje o puno tema u prošlim emisijama. Mi smo osjetili potrebu i reagujemo na reakciju naših klijenata da je potrebno znanje, ova vrsta znanja preduzetnicima i vlasnicima malih i srednjih preduzeća da mogu da rukovode i da razumeju tržišne promjene što se tiče marketinga. Da je to jedna od važnih oblasti i da se to ne može učiti u školama. To je nešto što nažalost, učimo na svojoj koži, a ako smo pametni, kaže poslovica, onda ćemo učiti iz tuđih grešaka i da ćemo već manje grešaka primijeniti na naše preduzeće.
Tako da... Forum je 25. 25. oktobra, znači ove Subotici godine. Subotici ovde, jel? U Subotici, to je dan četvrtak, od 17:30 do 17:30. Hotel Galerija. Hotel Galerija, gore na 5. spratu u obnovljenoj sali Rim. Očekujemo, znači sad već dok smo stigli do foruma, verovatno jedan deo karti je popunjeno, to je prodato. Očekujemo do 130 do 150 preduzetnika, od toga imamo karte standard i VIP, to možete pročitati šta znači standard karte, šta znači VIP karte. Ograničen je naravno broj, zato što je sala ograničena. Gde vi prisustvujete 4 važne radionice različitim temama i nekim manjim panelima, radionicama, i što je cilj, i jako, jako, mislim da je svakom preduzetniku važno da se između sebe umrežavaju, upoznavaju, i mi ćemo tako uraditi forum da oni sve više i više rade zajedno i da jednog drugog upoznaju i za vreme foruma. Da to bude zaista jedan plus kada odu sa foruma kući, da nisu poneli samo znanje, nego najmanje jedan dobar poslovni kontakt za neki dobar posao. Prijave, ne? Prijave mogu se izvršiti na sajtu, kao što sam rekla, www.vgtrenzi.rs, preko oblika za prijavu, preko e-maila info@vgtrenzi.rs ili telefonom 063-633-166, pa onda nakon toga se dogovaramo za detalje prijave. Jasminka Grunčić, poslovni trener, edukator, vlasnica VG Blue Company, hvala na još jednoj emisiji. Vama preporučujem da zapamtite 063-633-166 i da se prijavite obavezno za ovaj forum, da unapredite svoje poslovanje. Hvala vam za pažnje na gledanju emisije Poslovni intermeco. Novo izdanje zakazujemo za 7 dana u isto vreme na isto mesto. Do gledanja.